Ovo mu se dobro isplatilo. Kristijan Golubović, koji je već dobro poznat u reality svetu, ali i mimo njega, potpisuje ugovor i ulazi u novu sezonu Zadruge koja počinje u septembru. Spekulisalo se koliko košta njegov šestomesečni ugovor, pa su se spominjali cifre od oko 150.000 evra, od čega će 50.000 evra dobiti unapred. Takođe, osim toga, podigao je dogovor i da dobija mesečni honorar od 25.000 evra za učešće u realitiju. Kristijane Sulejmanu, Memi Haljevcu, pobedniku Farme, u njegovoj emisiji otkrio koliko u stvari će zaraditi od ulaska u Šimanovce. Kaže on, meni ti si cirkuzant, starleta, ulaziš u reality. Pa zar ne bi ti za 350.000 evra? Evo da otkrijemo karte, pa nek me demantuju. Neću da uđem unutra ako neću moći barem jednu kući da kupim, rekao je Kristijan.